Gradski stadion u Novom Pazaru će uskoro zasijeti pod svetlima reflektora. Predstavnici gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom dr. Mekom Mahmutovićem, koji redovno obilaze radove, prisustvovali su tokom vikenda postavljanju i kompletiranju prvog reflektorskog stuba. Već danas ih, uprkos otežavajućim vremenskim uslovima, ima tri i počinje montaža i poslednjeg, četvrtog stuba sa reflektorima. Radovi i uopšte ceo projekat je jako ozbiljan. Ozbiljno se prišlo ovom projektu, ozbiljno ga i radimo i očekujemo da ćemo ga ozbiljno i tako kako smo ga započeli i završiti. Imali smo dosta problema vezano za vremenske neprilike i one su nam malo usporavale poslove, otežavale poslove i otežavale izvođačima radova. Nakon montaže reflektorskih stubova pristupit će se izgradnji trafostanice, kaže Đerlek. Prema njegovim rečima, izvođači su ozbiljno shvatili posao. Predstoje nam još kasnije neki prateći delovi, posle toga predstoji izgradnja trafostanice sa priključnim dalekovodom. To je poseban jedan deo problema i gradnje, ali i to se nadam da ćemo privesti na zadovoljstvo svih. Moram da napomenem da su izvođači radova izuzetno ozbiljno shvatili ovaj posao i da su maksimum svog truda i zalaganja dali i pokazalo se eto i danas da je to posao odrađen i urađen onako kako se i očekivalo. Radovi su privedeni skoro kraju, sve i dalje je ovisno o vremenu i vremenskim prilikama, a i mi moramo mnogo računa da vodimo o bezbednosti radnika i o bezbednosti materijalnih dobara, jer poslovi su prilično rizični i treba ih shvatiti maksimalno ozbiljno. Prema rečima izvođača, montaža svih stubova i reflektorskih nosača trebalo bi da bude završena do srede.